E, ljubio vas vaša Nana, evo uzela sam stolicu da sednem, da vas prvo pozdravim, ljubim vas, volim vas, sve moje pratioce, drago mi je kad čitam vaše komentare, raspoložite me, sela sam ovde, ovde je smokva iza mene, bor jedan lep, da vam ispričam jednu priču. Kaže, kupi ovde doktor plac i napravi kuću, lepu kuću. Dođe Rom jedan iz Italije i kupi plac pored doktora i napravi isto onakvu kuću kako je napravio i doktor. I doktor se naljuti. Kao oni su jel, školovani ljudi, što ja znam, veći, normalno, jel? On sad napiše na kući, prodajem kuću 100.000 evra. A Romi su mudri, opet ljudi, nije teško prevariti, jel? I Rom nako ljut, znači besan, što on prodaje, što ja pored njega živim, napiše na svojoj kući, prodajem ja svoju kuću za 150.000 evra. Sad dođe doktor i pita ga, zašto je tvoja kuća skuplja od moje? A on kaže, pa kako neće biti skuplja ako god kupi moju kuću, znate šti šta znači, stanuje pored doktora, zato je skuplja. Ljubim vas vaša Nana, jel vidite kakvi slučajeva sve ima. Pozdrav!